Zona da Fila, você leva o treino puto. Sobe, deixa eu te ladrar. A zašto ja uvijek moram da kaznim? Bom, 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 bom. Imam trepavice, zato što nemam sise. Jedne cipele, druge cipele, treće cipele. Mama, neke su privata za tebe. Ćao, dobar dan i dobrodošli u novi vlog, nova nedelja. Sada idemo na snimanje novog serijala Makeup in the City, koje radim sa Maybellinom, nešto slično kao prošle godine, samo malo bolje, ja bih bar tako rekla. I ove godine imam novu koleginicu, koju sigurno svi znate i ja dočekam prvo da ja upoznam, a onda da je i vi upoznate. Vidimo se unutra. I nalazimo se na setu. Ne izgledam baš prelijepo, ali ovo je natural fazon. Glaviti total. Moje imenjakinje, Dunja. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. I ovaj set. To me Lana zove. Ulazimo u 10. sat snimanja. Polako, ali sigurno, više ne znamo ni šta pričamo. I došli smo do skidanja šminke. Jedva žive, jedva žive. Baby, ne! Kaki, ajde. Dan snimanja drugi, juče smo snimali 12 sati. Ako bih vam rekla da ne znam gdje se nalazim, uopšte vas ne bi slagala. Danas imam kratko snimanje i onda sutra opet ceo dan. I kao što čujete po glasu, veoma sam radosna. Ovo je tvoja kuća. Sviđa kanala koja... Jesi vidio kako prosi? Da, da je dobro jače. Baby, dezi ciganko, dođi ciganko. Idem, ide to, idu kamere. Epizoda Kino Stena 2, treći put. Ajmo akcija! Pokaži svoje lice, stil i stav. Budi li pršava, budi u trendu, upali motore, nabaci malo šminke i kreni u novi dan. Make it happen! Ajde, bez gaša, bez gaša, bez gaša, ajmo! Bez gaša, bez gaša, bez gaša, bez gaša! Ajmo akcija! Pokaži svoje lice, stil i stav. Budi li pršava, budi u trendu, upali motore, nabaci malo šminke i kreni u novi dan. Make it happen! Stop! Ubili ovo, ajmo idemo na make it happen! Dok sam ja na setu, ona me ni manje ni više čeka u mom koferu zato što su tu moje stvari koje mirisuju na mene i onda ona zna da je dobra, jel da? Jel da? Si ti moja ljubav? A, kakav mi stavim, bato? Tijana Žunić suknja. Ovo je majica iz Berške, čini mi se da ne košta 1200 dinara. I moje Rihanna Fenty by Puma papuče iz Baza. Ja sam tvoja tipka za življenje. Ajde, jel to? Hoćeš još? Hvala. Ne, da? Ne. Sad uradimo jedan lep pokret, onako to desno, pa onako full... Ali full desno. ...rotaciju, pa onda samo malo zastaneš u centralno i onda samo kreneš u desno i vratiš. Ajde. Hoćeš da krene onda iz te pozicije? Neke krene odavde iz ove pozicije, evo to radi. To je super. I odmah nastavi. I ovdje vidimo ovu sjajniju stranu. Lana, drži nju na profilnoj slici na WhatsAppu. Tako se menjuju i razne bolesti. A kako ti to znaš? Znam, tako sam ja dobio pizzajzer od noša. Kako je prošlo? Ajde, pazi, pali ventilator, ajmo akcija! I to je to, sada je 6 sati, jutro smo počeli u 10, odnosno malo kasnije, danas 8 sati snimanja, juče za mene oko 8 sati, preključe 12 sati snimanja. To je to za maj, naredno snimanje jeste u julu, a javit ću vam kada počinje i emitovanje ovog serijala. Dobar dan, ponedeljak je i za moj izgled celokupan mislim na ovo i na ovo, zadužene su mnoge svadbe u posljednje vreme i verovali ili ne, 14.58 je, što znači da sam
došlo to 2 minuta ranije, što nismo očekivali, a to znači da sam toliko jurcala da to nije realno. Ovaj staren koji sam jučer nosila na svadbu i bukvalno isto to, samo sa drugom obućom sam obukla danas za moj casual day. To su vam ti modni savjeti, promenite jedan deo vašeg outfita, imate novi outfit. Devojko! Početak od 20 časova, jedan je sinan. Znači, ja sam oficijelno bolesna, ali bolesna mislim prehlađena. Gospode Bože, šta se sa mnom dešava, to mi samo ni, mislim, znam šta se dešava. Ja sam kriva zato što sam bolesna. Idem u socijalni rada da neke papire popunim. Duki! Pa gde si, pizda ti materina, šta radiš? Baby ide na šišanje. I kada sam zvala da zakažem, pitaju naravno kako se zove Ker i ja kažem Baby. Mislim, već godinama idemo tamo, on kaže, jao, znam koja Baby, to je ona Baby koja se zavukla prošli put, kuda? To je ona Baby koja se zavukla prošli put ispod automobila, da li je to ta Baby? I šta sad Baby mora da radi? No, mora da se izvini tim divnim ljudima i da im odnese čokoladu. Kad uđeš, reći ćeš izvinite, prošli put mi se omaklo, verujte mi da to nisam htjela, hoćeš tako reći? Da vidim kako si mi lijepa. Gdje moja sjangarepa? Baby, šta je bilo? Kaži. Šta si htjela? Da ručaš sushi? Da. Si klimnula glavom? Ajde. Ajde što ja kasnim, nego se ni Ćosićka ne javlja. Sleteće mi kamera, to mi nije namera. Viši organizuje čas joge u skladu sa njihovom slow motivacionom porukom. Tako da sam vrlo uzbuđena, nikada nisam praktikovala jogu, a pogotovo ne sa blogerkicama. Ajde što sam ja iz Nove Pazove, nego što je devojka iz Beograda i promašile smo malo, kasnimo nekih 10 minuta. U yoga fazonu smo, da ne kažem u trening fazonu. Evo ga, trening fazon broj 2. Smo opravljene. Ubit ću te bukvalno. Ja, naočar u kosi, evo u moju torbu. A ti kada si ti fashion koja nosi tu fancy živenši torbu? Patike, vidiš, kad ti se može. To je, pa ta, ja sam skontala da trebaš da kupiš uvijek nešto što ti ide u sve, znaš. E, ovdje dolazimo. Tako da se izlažem cijelo predstavljeno. Ako možu pokazati. Sa udakom pravite luk, potišete gore glavu. Evo luka, vidiš da je zavrlo. Možete ovu prvu varijantu, te su kutine ostane dole. Idemo dole. Ovo je jedna rečenica koja opisuje cijelo yoga iskustvo, a to je da je žena rekla stanite u poziciju tu i tu. I pita Tamara koja je pozicija, ja kažem pozicija vuka. Ona kaže ja sam razumila luka. Jer kako je ovo dala, naravno bila je pozicija luka kao luk. Ovaj, razumela luka. Inače, mi smo jedine dve osobe u istoriji joge koje smo ogladnele od joge. Spremna sam, ne mnogo oduševljena svojim outfitom, kao ni ovim sitnim ubuljicama koje mi iz nekog razloga neprestano izlaze. Pazi ovo ovde. Morat ću da promenim nešto ili svašta
od proizvoda koje koristim, zato što sigurno je u pitanju neki proizvod koji mi trenutno ne odgovara. Sobi, gdje si ti radio? Pa kaže! Ko ti šalje dijem, srdjeno mi zmije, si još kokacije, kokaci malo stižem. Ohoho! Ma... Juuu! Ja sam ljubomorna na tebe kako ti tako staviš maskaru i kao ti si, kao Topić. Razumeš? Pa nije, samo maskara. Ovo ovde na meni je 40 minuta bozo. Nije, ja. Idemo levo? Da, i ja sam stavljala maskaru. Pola sat. Na reklame pada. Subota hot mess. A kad se radi? Od 10. Zašto mi to nisi javila? 10 ima. Hot mess. Zato što čekamo flyer. Cherry on hot. Cherry on hot se čeka, bre. Mislim da se parkirati. Pa. Nisi obukla brus, znači lako ćemo naći parking. Meni to obično tako biti. Znači, imam trepavice, znači nemam sise. Ne kapiraš? Morate da kompenzujete, znači... Ko nema sise mora dobro da... Ali ja sam, ja imam... Kad ne moš na sise, onda na lako. Da. Nije mi bitno. Ako me ne shvataš, nije ni bitno. Pričaš sa slikom. Osoba iza ne zanima nikoga. Dono sam ti dunju, e. Za sve muškarce koji gledaju, tutorial. Dobro, za sve muškarce. Tutorial kako se pije rakija. Ovako mi u lici. Ja sam malo pre pokazala deo spota, a za ceo spot kliknite na link dole. Lepa cule. Da razumeš onaj model u svakoj... Razmišlja da li mi ovo prijateljstvo treba u životu. Da li? Kako se prosječne devojke ponašaju kada uđu u klub? Stani i ne mrdaš sada dok te ne namesti. Ovde si mi haos napravila. Oba! Tako, sediš i ja, ekstremno si dobra. Ej! Gde se vidimo? A zašto ja uvijek moram da kaznim? A sada idem sa Anom i Bojanom na neki opušteni sastanak. Lulu, gde si? Reci. Ćao! Ljudi, jako sam uzbuđena zato što je upravo izašla hero epizoda, odnosno najavna epizoda za ovu sezonu Maybelline Makeup in the City serijala i ne mogu da dočekam da vidite šta smo to sve ove godine pripremili za vas. Kao što ste vidjeli na snimanju kada sam vas povela sa sobom, ove godine je sa nama Lana Jurčević i naravno Điki koji je lud kao i prošle godine, tako da ne mogu da dočekam da vidite novu sezonu. Današnji dan će biti vrlo zanimljiv. Došla sam da uzmem neku opremu za nešto što ću posle snimati, što ćete videti. Šta jedna prosečna devojka ima u svojim kolima? Jedne cipele. Druge cipele. Treće cipele. I patike. Idem samo da uzmem nešto. Opa! Imamo i što da obučemo večeras. Ok, izvolite. Ćao, htjela bih da poručim dve kiselo ljute čorbe, Sichuan piletina i jedan beli pirin, znači ja ću doći po to. Najbolje Kinezi u životu, u Zemunu, Makao. A te si počela u patikama?
Da. Izgleda ćeš kao da nisi se spremila pored mene. Ti ćeš biti diva. Večeras žena, ja ću biti muškarac. U našoj vezi. Ne lupaj vratima, prva stvar. Izvini. Druga stvar, nisi oprala kosu od promocije? Od snimanja spota. Vole me noge od štika još promocije. Ali mi smo se dogovorili da gorimo večeras. Ne, pa dobro, ti goriš i... Nije mi bitno. Ako me ne shvataš, nije ni bitno. Pričaš sa slikom. Osoba iza ne zanima nikog. I svi bi da uče me, ali mi sad kuca tik tak, pa pusti me. U ovoj sam priči zbog muzike. Nemam vremena za gubljenje. Čitam komentari. Nemam vremena za to. Svi mi da bi solat na me. Nemam vremena za to. Jer mi ima sve drugih, ali nemam vremena za to. Nemam vremena za to. Jer nemam vremena za to. I... Ali uvek ću raditi šta mi se sviđa. Ti samo pričaj. Pričaj šta hoćeš jer znam da to nisam. A svi bi da uče me, ali mi sad kucam tik tak, pa pusti me. U ovoj sam priči zbog muzike. Nemam vremena za gubljenje. Da li čitam komentare? Nemam vremena za to. Svi bi da mi sole fale. Nemam vremena za to. Jedni mrze, drugi hvale. Nemam vremena za to. Nemam vremena za to. Nemam vremena za to. Da li čitam komentare? Nemam vremena za to. Svi mi da mi sole fale. Nemam vremena za to. Jer mi mrze drugi hvale. Nemam vremena za to. Nemam vremena za to. Nemam vremena za to. Jer se ne radim. To što radim najbolje što znam. Nisam klik ili sam tak. Ja sam ritam, ples i glas. U glavi nekad žiti me detalje, pažnja svedena na dno. Ljudi sad se time bave, ja sam ledena na to. Ako ode si zbog slike i ne zanima te ton. Nemam vremena za to, nemam vremena za to. Šta misliš, a? Da, da. Da malo... Da, razbijem. Tako je, razbi. Razbi. Kako su mi lepe čarapice. Razbi, Mila, razbi. Da njih. Gonna be lit tonight, Lola. Lola. Ja ću da pevam na glasu. Ovo je deo čini. Gonna be lit, Lola. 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 Go back boy, boy. Za moj večerašnji outfit se je pobrinula Tijana Žunić i mislim da izgledam fenomenalno. Nema veze što ja to sama kažem za sebe. Moj razum!
čovek je bio u prvom vlogu kada se je plaćalo 200. Do tad su vlogovi toliko napredovali da danas ne naplaćujem ništa. Ovo je čovek koji je uvek tu gde je vlog, samo nikad nije bio pred kamerom. Ne, šalim se. Molio me je da sad upalim kameru. 8.000 dinara. 1.000. 1.000. 1.000. 1.000. I plus pesma. 1.000. Plus spot. 1.000. Gazit ću te, robijat ću zbog tvojih 20 dinara. Ajde. E, ali možda ti peva nešto. Ajde, stavam se. Sporalo se sunce. A sad ti... Sad čekaj, zaslužio si, stani. Pepa. E, pa ti nisi pevo. E, ona žena ima gaći ispod. Mene to ne zanima. Nema vremena za to. I ovom danu. Svi mi dani sole pame, nemam vremena za to. Jedni mrze, drugi hvale, nemam vremena za to. Da bi ti ti pozela kuće to. Nemam vremena za to. Šta da uradim s aplikacijom? Da instaliram, kurac. Što? Ali ja sam mislila... Ajde. Swish, swish, bish. Another one in the basket. Pušću u smislu tržni centar ovdje. Stadion. Ono priđe s njim stavljaka. Malo podigni sedište, moramo biti u ravni. Podigni sedište. Mala gdje si ne stala, željelo ga ti uvrate. Crno-belo. Hoćeš intimne detalje? Ali ovdje ne znam da li smiješ da skreneš, misli smiješ na forum. Pa na tvoje sise ćemo skrenuti. Znači link je? Da, pa ovdje na primjer, da. Dobro, dobro, da, dobro. Inače se zove Simke, mama pjeva. A, ali nisam shvatila.